Это прежний скот.
Neki klub, znači je dobio maksimalno dobio. Ono što vidim, da ti kaže kao što Daj ovaj pate! Igre! ti si pa ima treba, neki to će bilo i rešla ti se tako sve operacije. Možeš ti to Znači, bez samo vodi. Ti si na gol, Peto! Peto glava, Peto! Peto gol! Gol! Peto je, pravo linija, tebe! Čekaj, Pinter! Peto treba! Play.